Što se tiče kukuruza, u odličnom je trenutno stanju, još uvek ima dovoljno vlage. On je u fazi svilanja i metličenja, to jest oprašivanja i jako je bitno da ima sada dovoljno vlage. Sledeća faza u njegovom razvoju je nalivanje zrna i bilo bi dobro da padne kiša, to jest da ima dovoljno vlage u tom periodu. Što duže naliva zrno, to je prinos bolji i svi to znaju, naši poljoprivredni proizvođači, da oko 1. augusta, oko Svetog Ilije, bi bilo pogodno da padne kiša, možda ovde u nekim parcelama i nešto malo ranije, jer i kao što smo već nekoliko puta ja i kolege izjavljivali da jeste bilo padavina, ali nije bilo u celom Pirotskom okrugu podjednakih padavina. Imamo delove ovde u Pirotskom kraju, to jest ovde u Pirotskom polju i ovim bližim selima, gde je pao grad, vrlo malo padavina, tako da u narednom periodu očekujemo ove najavljene padavine koje će dobro doći u ovoj kritičnoj fazi što se tiče kukuruza. Ukoliko bude bilo kiše, bit će odlični prinos, jer kukuruz je zaista u odličnom stanju za sada.